Ljudi moji, za mene je ovo vredna pita. Zašto? Sve sastojke spojim u pleh i u toku pečenja ona napravi sama svoje slojeve. Jednostavno se pravi, gotova je za manje od pola sata plus pečenje, a uz to je još i posna. Svako može da je napravi. A pogledajte koliko je fina i sočna. Za početak nam je potreban 1,5 kg jabuka. Birajte jabuke koje su kiselije, pošto one ispuštaju više soka, a i ukus im je lepši kasnije u kolaču. Jabuke operemo pa ih ogulimo. Jabuke zatim narendamo. Pošto izrendamo jabuke, dodajemo im 1 čašu šećera. Ovo je čaša od 200 ml, obično za vodu. I dodajemo 200 g mlevenih oraha. Po želji možete da dodate i cimet. Mi volimo, pa dodajem 1 ovu kesicu od 10 g. I sad sve to mešam zajedno. Pošto sve promešam, ostavljam jabuke da odstoje 10-15 minuta kako bi pustile sok, a ja ću tamo za to vreme pripremiti i ostale sastojke. Sad uzmem onu istu čašu što smo merili šećer, pa merimo brašno. Merim 3 ovakve čaše. Dodajem zatim 10 g praška za pecivo. I sad sve to promešam. Pa opet uzimam čašu i merim 1 punu čašu od 200 ml šećera. Sljedeće što razmeravam je griz. Potrebne su 2 ovakve čaše. I zadnji dodajem griz, 2 pune čaše. Ukoliko imate manji pleh od mog, moje dimenzije 35 x 25 cm, a želite da napravite ovu pitu, nemojte staviti 3 pune čaše brašna, stavite 2 i pita će vam biti jednako dobra kao i da pravite u velikom plehu sa 3 pune čaše. Kad ove sve sastojke dodamo u činiju, dobro ih izmešamo da se sjedine. I jabuke su nam taman odstajale. Sipat ću 1 punu čašu, tačnije 200 ml vode. I sve ću dobro promešati. Vodu dodajem kako bi bilo dovoljno tečnosti da upije ove suve sastojke i da nam ne ostanu oni suvi brašnavi delovi u kolaču. Ukoliko jabuke imaju još manje soka, možete dodati još pola čaše, ali vam ne preporučujem više od toga. Uzmemo zatim 3 činije, ne moraju da budu jednake, meni su jednake ili lepše u videu. I uzmemo ovako kutlaču, pa cijelu ovu smesu delimo na 3 dela. Možete, ukoliko imate vagu, da razmerite. I ovako dobijate 3 otprilike jednaka dela. Uzmete pleh dimenzija 35 x 25 cm i dobro ga premažete margarinom. Ovdje je dno pleha 35 x 25. Ukoliko je vaš pleh manji, stavite 1 čašu brašna manje. Sad u pleh sipate 1 ovu smesu svuda ovako ravnomerno. Tamo gde nema, ovako rukom rasporedite još sve, da ipak to bude sve fino. Ravnomerno, da ne bude negde suvo, a negde previše vlažno. Uzmemo sada smesu od jabuka, oraha i cimeta i polovinu stavimo od gore. Stavljajte ovako svuda pomalo, da kasnije možete lakše da razvučete preko ovog suvog dela.
da ne podižete ga mnogo kada razvlačite. Kada budete razvlačili, više ovako tapkajte sve nego da vučete, kao što to obično radite sa kremom. Sad od gore sipam drugi deo. Sad za ovaj drugi sloj ovako možete varijačom da razvučete. Mogli ste to i kod prvog dela, sam što se ja nisam setila, eto. Nije moralo da ide rukom, mada može. I to bi bilo to što se ovog dela tiče. Sad opet stavljamo jabuke. Za kraj uzmem 250 grama margarina. Ovim margarinom sam namazala i dno, pa ovako od gore svuda naseckam. Sad kada ovo završim, uključit ću renu da se zagreje na 180 stepeni. Dok se rena zagrela, kolač je taman malo i odstajao i sada nosim ga da se peče. Kolač kada se ispeče, ostavite ga da se potpuno ohladi. Pečete ga 40 do 45 minuta, tačnije da dobijete ovu zlatno brown boju. Kolač kada stavite da se peče, vidjet ćete da će margarin ceo da se otopi. Potrebno je da pokrije cijelu površinu kolača. Ukoliko se to ne desi, morate da izvadite kolač i onda ovako malo da podignete levu ili desnu stranu kako bi margarin prošao svuda. Kolač je potrebno da se ohladi kako se ne bi mrvio, da bi se lepo stegnuo i da bi ove kocke mogle lepo da se isteku. Trudim se uvek lepo da isečem ove kocke, ali nikad mi ne ispadnu lepo, baš zato što se trudim. Kad pravim ovako neki običan kolač u običan dan, kako god da isečem, bude savršen. To bi bilo to. Kolač pečete 40 minuta ili do ove zlatno brown boje. Potrebno je da se margarin od gore skroz otopi i da cijela površina pliva u margarinu. Ostavite kolač da se potpuno ohladi i tek onda ga poslužite. Pogledajte kod mene dok se hladio, pojeli su pola pleha. Zato ja vam moram da pokažem neke okrajak kako izgleda, mada i oni su fantastični. Pogledajte, sočno i fino, mekano. Predivno. Prijatno.